циклисти, видиш как може да лети тук свуда. Ne smijem trubit da ne bi slučajno... Gle, bebe, molim. Vidi, jer kako je slatko. Bože. Ruke ti stavila u gusku. Aha, sunce malo. Kako ste nam došli? Evo, sad smo došli iz berbe. I sad si idemo tuširat, prati i malo... Dobro, mislim da ću četnji dan za to pol devet, tak da. Ali dajte jedan dan. Hoćemo, moramo se ogovoriti. Dragi, ja ti dogovaram već... Znam. Neću ni spomenuti. Budemo. Ajde, mi se beba slavi. A oni žiju u tvojoj zgradi. Da, na vrhu. A ona znači, mene, moja asistentica. Aha, pričao si mi ovdje. A on je dobio otkaz, je porio s očinom firmom, neću se baviti. A ja je znam od prije, jel da? Da. Na vrhu. Točno gdje je naš stan, samo na vrhu na šestom katu smo. Da. Što je djete drago. Je, je, baš. Bože, dragi. Meni, dragi, cijelo vrijeme se bi brada nešto. Znaš? Što to znači? Da te nešto ugrizlo. Molim? Da te ugrizlo nešto za brada. Ne. Nego? Kaže, kad te brada svrbi, da. Ovako, čošak baš nešto će. Nešto te puno raduje. Puno raduje? Da. Današnji dan te sigurno puno raduje. Da, da. Baš pravo. Jel da je? Jel da. Pa ti uvijek misliš na mene.